Ce? Nu stau nevrat, îmi dau mașina, dar am avut sobă. Te ieși cu mine. Hai, te ia și o să-l gordăm. Hai. Ce-ai am văzut ce se Znači, ti biti drago s tom osobom koja te čeka. Razumiješ? Uh-huh. Izvini, brate. A? Sam da uzmem čašu vode da popi. Aha, džez. Evo, ima si ja. E, a ja posle neću... Kako si izgledam? Ja ću posle, neću spam, posle ću operem garderobu, pa možemo posle. Šta to što ja ne mogu da nađem od šefa sobi? Pa su verovatno negde u garderobi. To je moguće. Ja svakako ne mogu da stavim, sad sam crna ziht. Da je operemo, da bi ja sutra mogla stavim ako je nađem. Da. Ajde, ja neću da spam svakako. Evo. Vidim kako te sredila, co je. Dobro mi sredila obrve, a? Da ja. Čekaj, te vidim sad. Stani normalno. Stani normalno. Stavim kako da se naguzim, jebote. Ču i stani normalno. Hm? Stavit ćemo je... Ne. Pa ne. Očešljaš je i staviš na krevet. Na peški. Kod ti mama parti, večera se kuje, večera se slavi. Kad se neko mrzi kao mi, mora da je ljubav. Čutiš ali moje ime ti. Daj mi cigare i upadač. Stoji za zuba. Kada nekog tako zavoliš, mora da je ljubav. Jebiga, šta da ti kažem, žao mi je što sam te razočarao možda. Jesi, zato što ne želim da imam muško dete. Pa šta da radim ja sad? A to možda nije tačno. Dobro, onda mi više nikad nemoj tražiti nešto. A, pa ja volim da mi ti gledaš, ali... Pa, znaš što me sad nervira ova situacija sa mnom i sa tobom i ti mi kažeš da u naredne dve godine ostvarit ću se kao majka. Ne, u naredne dvije godine ćeš biti trudna. Možda ćeš biti za 10 dana, možda ćeš biti za 2 godine. Neću do 10 dana. Dobro, ja ti pričam. Šta ja vidim, ja ti nisam rekao vremenski period. U smislu tačan, nego maksimum. A ja sam ti realno rekao ko ti može trajati još 2 dana. Ja sam ti nekog možda još ko ti može trajati 2 dana. Ne pričam ti ja za sebe, ti znaš... Pa to sam ti ja rekla malo pre, ne mora znači če si to pa ti. Zato ti kažem. To što je tebe razočaralo, to što sam ti rekao... Šta? Pa to sve. Nije me razočarilo. Ja naravno hoću da se stvarim kao majka, ali taj period za 2 godine može da bude sutra, a može da bude za 2 godine. Pa šta ću ja? Nemam ja veze s tim. Imaš, imaš. Kako ja imam? Lepo. I neću muško, ne. Ja bih najviše volila da imam samo jedan ili 2 deteta. Drugo bih volila da imam samo da bi imala devojčicu. Drugo što sam ja vidio, te čeka muško. A treći djevojčica. Neću da rađem 3 puta. Ne znam što mi to govoriš, jer s tim nemam ništa. Ozbiljno ti kažem. Pa nemam ništa. Ja samo gledam ono što sam ja vidio i pričam ti. Dobro, znaš što mi se sviđa? Ne znam. To što će mi... Ako se desim, ako se... Lepo rekao, ako stvarno znaš da gledaš, to što će mi se desiti najveća ljubav, zato što ja volim ljubav. Da, to da. I ne, nisam rekao da ti... da ideš ka tom smjeru, možda uopšte ne ideš. To ti nisam rekao, znači uopšte ne aludiram na sebe. Pa ne misliš. Pa ja sam ti rekao da to možda nisi ti. Ja nisam ni rekao da sam ja. Pa dobro. Bez potrebno to govoriš. A možda i jesi. Ne znam. Stvarno nema pojma. Iskreno.
Idemo kod Bose u julu. U stvari upoznat ćemo se za Novu godinu. Za neće ona doći za Novu godinu. Neće, stvarno. Što? Pa neće, tako smo se dogovorili. Pa možda te iznenadi. Ne treba, znao rada ja... Šta je bitno i kako je bitno. Doći mi vjerovatno drugar, tu jedan, možda će doći i drugova Ivica sa njim. Možda dođe i mama, ja bi volio naravno i Sašu da vidim i... Ali ne vjerujem da će doći. Neka dođe, Bosan. Ne vjerujem. Da se upoznamo. Zato što njima, znaš ti šta će njima... Dok oni dođu iz Bosne, dok tu... A i ona ne voli na TV-u, to je njoj. Ona je prošle godine za super finale, samo došla zbog mene da me ispoštuje. Molila Boga da ispadnem što prije. Svi se smijali, svi navijali, ona samo kada da ovaj moj izađe da idem kući. Vjerujem. I prva odšla, ona i Saša odšla odmah. Zato što ona ne voli to. Ona je prema novinarima prijatna, samo eto, da ne kažu vidi odvratna ovakva, onakva, nju vole svi. Zato što, znaš, a inače ona te izjave i to. To samo daje zato što sam ja rekao da se javi uvijek Darku na telefon i ovima iz Pinkeresa da ispoštuje. A Darku je ovako zagotila zato što smatra ga ono baš normalcem i to. S njim voli da priča. Ono, mislim, opušteno je s njim pričati, kaže. To mi je rekla ona. A generalno ne voli to. Ona je protiv bilo kakvog mog pojavljivanja, ali žena ne može, mislim, ima TV-u, ali ne može da se bori s tim šta će. Ne može ona meni da određuje. Ona i sad isto nije bio nikad, ni jednu. Prvi put kad je čula da uđem, ona... Šta će žena? Nije iz te priče. Za milion eura ne bi ušla. Evo, garantujem ti život. Milion eura da joj donesu u kešu ne bi ušla. Što je naravno nemoguće. Da ne znam ko u pitanju, kamo Bosa, ali kažem ti, nemoguće. Da li je moja majka nešto izjavila po pitanju tebe? Nije kao da bi joj poslušala i da kaže ne, ali... Ali razmisli da. Da. Razmišljam je tako, ali... Vidjet ćemo kad budeš imala pozive. Uglavnom, kad mi majka kaže... Ja bih volio pozivi s mamom vezano za ovu situaciju, da joj ja samo kažem dvije rečenice. Za koju si to? Ma za ovo, da. Mi nismo porodica kojima će ići tu da se tu žaka policija i to. To nema potrebe. Ja bih volila samo da čujem što majka misli. Ovako, mada ja nikad nisam... Dobro, jesam ja bio u nekim situacijama pregrub možda prema tebi i onako bio malo... Ali to je sve bilo zato što neću u startu da doživljavamo neke stvari zbog kojih ćemo posle jedno drugom nešto nabijat na nos. Ako ostanemo zajedno. Razumiješ? I zato sam imao takav stav. Jer znam kako to ide, imam iskustva. Ako nešto u startu krene neiskreno i ako se u startu prave neke greške, onda posle nikad se to ne može ispraviti. Koliko se god ljudi trudili da bude to sve ok, uvijek jedno drugom nabijaju na nos nešto. Vezano za te situacije na početku. I onda u sve sumnjaju zato što su se neke stvari na početku dešavale. Ajde, ja ovo ne smatram ničim, ni sa tvoje, ni sa moje strane. Sve je to smiješno, pogotovo to stoji, ajde, kod mene je drugačija situacija. Ali, znaš, od tih nekih malih stvari se kreće uvijek. Zato ja možda djelujem ljubomorno nekaj, ali više onako iz straha za te neke naredne dane koje nas očekuju. Ako ostanemo zajedno. Razumiješ? Ma šta mi tu u očima nešto pokušavaš? Razumijem te, majke. Šta li kaže moj drug Firga na sve ovo? To je ti drug? Da. Što? To onaj bivši ti. Ne, bre. To mi je drug. BFF. Koliko je 2 godine? Dovoljno. Šalim se. Nije mi to... Sad, ja sam njega upoznala i on mene sad podržava što se tiče svega ovoga za... Čitit ćeš čestitku.
Dobro. Vidjet ćeš. Ovo mi sad pomažu mojim sestrama oko mog profila, daje neke savjete i meni je dao neke savjete što se tiče ovoga. I stvarno mi je pomogao dosta. I nebitno, ne mogu potići da, neke stvari što se tiče ovog ovdje. Znaš kako sam ja spontano upoznao jednog...